Na Gračaničkoj pijaci je dobra ponuda voća, kako svežeg, tako i sušenog, ali i vina, žita i ukrasnih predmeta koji simbolizuju pravoslavni Božić. Među prodavcima je najviše Albanaca, a među kupcima Srba. Međutim, Fljamur, Bešče Džepa iz Uroševca i Krsta Kostić iz sela Boljevci kod Novog Brda jedini su na Gračaničkoj pijaci koji žele da govore za medije. Kupcima nude voće, povrće i orašaste plodove. Obojica tvrde da poskupljenja nije bilo. Cene su iste kao što su bile, nismo i povećali iste. Cena je kao što je bila. A koliko se kreće jabuke, kruške, mandarine, šta se najviše kupuje? Pa najviše voće normalno, sad je vreme i za to. Povrće manje idu. Cene su 70 centi je ova jabuka, mandarina je isto 80, nar, kruška i dunja je po €1,50. Prodajemo rasite, božićni rekviziti, pavoške, kostanji. A koliko su ove kruške? Jesu to kruške? Pa to su nešto za običaj, to se prodaje, ona ne vredi, ali uzimaju pomalo za običaj tako. A koliko cenite to? Pa cenimo euro i po. A koliko su orasi? Orasi su 2 evra, to je bilo i od vajkada. Kupci užurbano pune kese voćem i povrćem, iako su saglasni da je voće poskupelo, za Božić ne štede. Cene, pa pristupačne su. Nešto je skupo, nešto nije i tako. Šta pripremate za Božić? Pripremamo kolač, pripremamo slatke kolače, pogaču, pitu, pasulj, posnu sarmu, za badnje veče, pečenje pečemo za Božić, za dan Božića, tortu slatku i sve tako. Sve što treba. Pa spremamo svašta, pečenje, voće, svega i svačega. Je li skupo voće? Pa, za danas nije skupo, Božić je. Pa kupujem voće, povrće, ono što je aktuelno za Božić. Cene jesu malo otišle gore, ali sama sezona govori da tako i mora da bude. Nadamo se da će posle ovoga biti malo prikladnije cene, ali za sada takve su cene. Cene paprene. Zašto? Malo pare, zašto? Nema para. A šta kupujete? Sve kupimo. Sve pomalo. Sve. A šta pripremate? Koštanje, raši, jabuke. Mandarine. Kokošku. Prase? Nema za prase. Kako kad, kako gde, tako može. Bitno da se proslavi u zdravlju, veselju, pare su prolazne. Samo da smo živi i zdravi i da više mira bude i šta drugo da poželim. Sve najljepše. Na Gračaničkoj pijaci suve smokve koštaju €1,50, kajsije jurme od 1 do 2 evra, dok je za suve šljive potrebno izdvojiti 3,5 evra. Bundeve se kreću od 80 centi po kilogramu. Takođe može se kupiti i božićna dekoracija po ceni od 5 evra. Pored voća i povrća, kupcima se nudi i domaće crno i belo vino koje se prodaje po ceni od 300 dinara za 2 litra.